Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jednu TV slagalicu. Počinje 17. emisija 86. ciklusa i večeras 6 igara pred nama. Novi zadaci, a u studiju jedan novi takmičar. Prvo da predstavimo pobednicu od juče, to je Anastazija Tokić na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Juče ste imali ogromnu tremu. Vidim, malo je sad popustila. Jeste. Jel jeste? Jeste bolje? Jesam, da. Pobeda je tu bila, 137 poena, bili ste sjajni. Hvala. Ste spremni za večeras? Yes, jeste se opuštali? Da. Mada ne morate, zadržite malo tu tremu, dobro je za koncentraciju. Dobro, znam da niste govorljivi, ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Pa igrajte kao i juče. Hvala. A na poziciji crvenog takmičara večeras će biti Miloš Đokić. Dobro veče vama. Dobro veče. Došli, hvala. Suplašili. Pa jeste, malo trema. Nije, nije prijetno. Pa nije, baš, vidite da nije lako biti ispod kamere. Drugačije ispod tebe. Čime se bavite, dakle dolazi? Dolazim iz Kosovske Kamenice, inače studiram veterinu ovdje u Beogradu, četvrta godina. Dobro, gledate redovno slagalicu? Da. Čemu ste najbolji, onim pitanjima iz medicine, verovatno? Pa, verovatno. Verovatno. Dobro, ja vas molim da se sad opustite, zadržite 50% treme, dobro je i vama za koncentraciju, pa nek bude odlično. Ne bojte se. Izvolite na vaše pozicije. Sve spremno, možemo da počnemo sa prvom igrom, a to je slagalica. I tražimo najdužu reč, večeras dame imaju prednost. Anastazija, izvolite. Stop. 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 G-R. Stop. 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 O-N-U. Stop. Stop. C-I-F. Stop. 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 A-S-H. Vreme. Vrijeme je isteglo, Anastazija? Imam 7 slova. 7? 6. Imate 6. Da čujemo, Anastazija? Ogranci. Ogranci. Koja je bila vaša? Unicef. Kako? Unicef. Unicef. A naša reč ima 10 slova i glasi scenografi. Evo šanse za poene. Miloše, izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. B-A. Stop, stop, stop. R-H-I. Stop, B-O. Stop, stop, stop. Z-A-G-I-R. Vrijeme. Isteklo je vreme. Miloše? Opet 6. 6. Anastazija? 10. Da čujemo? Razbi briga. Razbi briga. I naša reč je, Anastazija, razbi briga, 10 slova i dodatni poeni za vas. Na redu igra sa brojevima. Dame, opet imaju prednost. Anastazija, izvalite primjer koji će biti traženi broj. Stop. Stop. 868. Stop. A koristimo brojeve 6, 6, 1, 1, 20 i 50. Vreme.
Vreme isteklo. Anastasija, koji broj prijavljate? 864. Miloše, vi? 900. Anastasija, izvolite. Otvorena zagrada, 20, minus 1, minus 1, zatvorena zagrada, puta 50, minus 6 puta 6. To je broj koji ste prijavili i po inidu vama da vidimo kako je kompjuter došao do zadatog broja. Otvorena zagrada 50 plus, otvorena druga zagrada 1 plus 1, zatvorena druga zagrada puta 6, zatvorena prva zagrada puta u drugoj zagradi 20 minus 6. Miloše, opustite se i birajte broj i evo šanse za poen. Izvolite. Stop, stop, tražimo stop. Broj 804. Stop, stop, koristimo stop. Brojeve 6, 2, 8, 9, stop. 20 stop. I 50. Vreme. Vreme je isteklo, Miloše. 805. Anastasija? 801. 801. Miloše, izvolite. Otvorena zagrada, 20 minus 2, zatvorena zagrada, puta 50, 2 puta sam računao broj 2. E, dobro, sad ćete se upustiti za sledeću igru. Anastasija, izvolite. Otvorena zagrada, 20 minus 6 plus 2, zatvorena zagrada, puta 50, plus 9, minus 8. Dobro, koji ste prijavili, pojeni do vama, a ovako je kompjuter došao do 804. Otvorena zagrada, 50 plus 9 plus 8, zatvorena zagrada, puta 2, puta 6. Treća igra korak po korak, dočemo prvi korak za Anastasiju večeras, a on glasi. Vezuje se za Pariz. Trijumf. Ne. Miloše? Kapija. Nije. Ima svoj izvor. Dalje. Miloše? Dalje. A lakše ćemo. Može biti bela. Dalje. Dalje. Četvrti korak. Može biti veštačka. Reka. Nije. Svetlost. Svetlost, tako je, Miloš, odlično. Apolon je bio njen bog. Sljedeći korak proučava je optika i posljednji korak glasi sastoji se od fotona. Svetlost. Evo, probili smo led i sad slušajte korak za vas. Ponekad ga plaćaju. Porez. Nije. Anastasija? Dalje. Idemo dalje. Ponekad ga ne otkriju. Miloše? Dalje. Anastasija? Dalje. Treći korak. Na filmu je tihi. Dalje. Ubica. Ubica, tako je, odlična Anastasija. Evo svih ostalih koraka, može biti kit, može biti serijski, može biti masovni, ponekad deluje iz zasede. Ubica. Tražimo dobitnu kombinaciju znakova u četvrtoj igri skočko na poteze Anastasije. Da čujemo vašu kombinaciju za večeras prvu. Skočko... Skočko, skočko, tref. Jedan pogođen je na mestu. Tri trefa, pik. Jedan pogođen je na mestu.
Trefi 3 herca. Jedan pogođaj nije na mestu. Karo, tref, dva karo. Tri pogođena, jedan na mestu. Karo, karo, tref, zvezda. Odlično, to je to. U čemu vas sada, Miloše? Skočko, skočko, tref, tref. Nema pogodaka. Pik, pik, herc, herc. Tri pogođena, četiri, dva na mestu. Pik. Dva na mestu. Pik, karo, herc, pik. Odlično, sjajno, Miloše. Deset pitanja pred nama. U petoj igri ko zna zna da čujemo prvo za naše takmičare. Koju starolatinsko-grčku reč koristimo za prirodnu darovitost? Anastasija? Talenat. Tako je. Ikonopisac Stefanović Venclović zvao se... Gavrilo. Treće pitanje. BE je oznaka hemijskog elementa. Miloše? Berilijum. Tako je. Četvrto pitanje glasi. Planinarski vodiči na Himalajima nazivaju se. Kako je na stazi? Šerpasi. Tako je. Amarilis je vrsta. Bakterije, biljke ili životinje? Biljke. Šesto pitanje. Koju titulu je imao vojskovođa Artur Wesley? Titulu Vojvode, Vojvode od Wellingtona. Kako je glasio nadimak našeg književnika Sime Milutinovića? Javila se Anastasija? Sarajlija. Tako je. Osmo pitanje. Naša glumica Čalenić zove se... Anastasija? Da. Tako je. Pretposlednje pitanje za večeras. Kroz koju azijsku državu protiče biserna reka? Miloše? Kinu. Tako je, kroz Kinu. I poslednje pitanje za večeras glasi. U kom sportu se proslavio Srećko Katanec? Anastasija? U fudbalu. Tako je. Poslednja igra, mnogima najomiljenija asocijacije. Prvo polje će otvoriti dama u prvom delu igre. Izvolite. A2. Slobodan. Pod A pad. Ni. Miloše? A1. Nizak. Šta kažete? Dalje. Anastasija? B2. Ulica. Pod A udarac. Tako je. Možda rešenje kolone B ili konačno? B, lipa. Ne. B1. Ulica. Ulica, ulica. Dalje. Anastazija? V1. Zatvoren. Pod B, raskrsnica. Nije. Miloše? V2. Ograda. Prosto. Tako je. To je rešenje. Kolone V, udarac, prostor. Šta bi moglo biti konačno? Pad. Ne. B3. Rašlje. Pasi ugao. Na vreme. Pod nije, B. Nije, otvorite. G1. G1, nesreća. Saobraćaj. Tako je. Konačno? Nezgoda. Nije. B4. Ugao. Razmislite malo na stazi. Ili konačno? Konačno kretanje. Nije, Miloše. Dalje. Prekršaj. Ne. Miloše, vi?
Udarac, prostor, saobraćaj. Gužva. Nije na stazi? Dalje. Kažete dalje. Možda ugao, rašlje, ulica, ulica? Dalje. Anastazija, vi još jedna? Ne. Isteklo je vreme. Rešenje ove asocijacije je kazna. Rešenje kolone B, ćošak, prostor, saobraćaj, udarac, konačno kazna. Kazneni udarac i kazneni prostor u sportu. Deca se po kazni šalju u ćošak, saobraćaj na kaznu. Otvorite mi vaše polje sad. A1. Matura. Proslav. Ne. A2. Kola. A velika. Nije. Miloše? A3. Krsna. Slava. Ne. B1. Vojna. Mala. Mala je pod A, da. Pod B, parada. Nije. Miloše? B2. Stanica. Policija. Tako je, policija. Konačno. Anastazija, otvorite. V2. Tekstil. Dalje. V1. Radnik. Da nije konačno sirena. Konačno je sirena, tako je, Miloš. Odlično, to je rešenje ove druge asocijacije. Rešenje kolone V, fabrika. Rešenje kolone G, Odisej, policija, mala i konačno sirena. Bajka i crtani film Mala sirena, policijska i fabrička sirena. Prema legendi, Odisej je jedini koji je čuo pesmu sirena i to preživao. Da vidimo ko će to sa nama biti i sutra. Anastazija, ona je osvojila 145 poena, a Miloš 84. Bilo je dobro ovog puta, zadovoljna sam. Malo je popustila trema. Protivnik je imao tremu na početku, kasnije njega popustila tokom igre, naročito u poslednjoj, ali eto, desilo se da nije bilo dovoljno za neku... Anastazija, uzeli ste mi posao, vidite, zato što sam vas prekorila na početku da niste govorljivi. Hvala vam, bili ste zaista odlični, 145 poena za svaku pohvalu. Mi se vidimo i sutra, vi samo tako nastavite i nemojte da vas popušta ta trema, izgleda da je odlična. Miloše, i vi ste se tresli. Pa jeste, trema je učinila svoje na početku, kasnije je popustila trema, ali već je takmičar. Da, imala je iskustvo jednu emisiju više. Jeste, iskustvo, sjajan takmičar, često sam želim sve najbolje. Hajdem nastavku tako učinio. Vi biste drugi put bili sigurno bolje, biste onda imali i iskustva. Pa verovatno. Dobro, ovo to je bila malo lošija strana priča, a bolje je da dobijete dve knjige na poklon. I to iz zajedničkog poduhvata izdavačke kuće Prometi iz Novog Sada i Radio Televizije Srbije. Na poklon dobijete knjigu iz edicije Srbija 1914-1918. Srpska pisma iz Svetskog rata. I tu ćete pročitati najvernija svedočenja iz našeg naroda i svih krajeva. Tako da možete da uživati i dobijete još jednu knjigu od izdavačke kuće Prometi iz Novog Sada, a to je Ikonopisci srpskih seoba. Pa se vidimo mi u nekom, vi ste mladi, u nekom drugom ciklusu, vidjet ćemo se sigurno. Verovatno, imamo. Svako dobro, Miloš. Dakle, da se završila nam se još jedna emisija, ovo je bila 17. Gledajte nas sutra, evo neki takmičari se već izdvajaju svojim rezultatima. Gledajte nas sutra na isto mesto, isto vreme, čekamo vas, okupite se zajedno i gledamo se. Doviđenja.